Dame i gospodo, poštovani prijatelji, poštovani Novosađani, poštovani građani sveta, poštovani igumane, poštovani mitropolite, poštovani episkopi, i da ne pogrešim, da se neko ne naljuti, vidim ovih dana da se na velika zvona i na velike talamba, sa velikim talambasima slavi 10 godina ovoga, 100 godina onoga ili 150 godina nečeg drugog, državnosti, istorije, tradicije i svega ostalog. I razmišljam, pripremajući se za otvaranje ove izložbe Darka Dozeta, imamo li mi pravo da budemo skromni, a često smo ne samo skromni, nego nastupamo sa kompleksom niže vrednosti pred sobom, pred Evropom i pred svetom, kada danas u Novom Sadu možemo, na primer, da obeležimo 700 godina manastira Krupa, zadužbine kralja Milutina, molim vas, na kome... A izložbu što imamo tu i takvu kako imamo, zahvaljujemo mladom Dozetu, i zbog jedne stvari mi je srce na mestu danas. Svi ga znaju jer slika ove direktore, ove političare, razne činioce i faktore. Ne, njegova je profesionalna biografija i njegov profesionalni opus znatno širi i bogatiji od toga. I zato mi je pao kamen sa srca danas. Kad pogledate sve ove fantastične fotografije, vidjet ćete još jedan deo iz bogatog poglavlja opusa mladog Darka Dozeta. Oprostite što ću na minut napraviti digresiju. Znao je Dozet kad me pozvao, nisam se gurao da govorim, sam je tražio, da to nosi određene rizike, ali je jako važna još jedna stvar. Da smo ovde došli da podržimo mladog čoveka koji nešto radi. Jutro su sve agencije u našoj zemlji prenele vest kako pored 700.000 nezaposlenih za 600 evra ne mogu da nađu u Vojvodini, u Srbiji, naši domaćini čoveka koji će da bude čobanin i da zarađuje 600 evra. Naši su stari, a uvaženi igumani, episkopi, ispravite me kad ubrzo dođete za ovaj mikrofon, naučili po čitav gorski vijenac naši preci dok su čuvali ovce. I to zarad čuvanja sopstvenog ognjišta, produžetka loze i očuvanja nacionalnog identiteta. Naučili su na izust po čitavo evanđelje dok su čuvali ovce. Nas je danas sramota, ispod časti nam je, da jedan normalan, pristojan posao radimo za 600 evra. Hej, omladino, i molim ove uvažene predstavnike sedme sile da to prenesu danas. Nije sramota raditi ništa pošteno. To će vam reći prvo na vratima kad uđete u ovaj manastir. E, ovaj čovek ovde iza mene, Darko Dozet, naporno, pregalački radi decenijama, iako je mlad, ali već decenijama radi, i zato smo s velikim zadovoljstvom odlučili da mu ovu našu skromnu salu ponudimo da predoči građanima Novog Sada, Srbije i sveta ove fantastične fotografije. Počastvovani smo što je ovakav sastav ispred naše Srpske pravoslavne crkve sa nama tu. Nije to podrška Darku Dozetu, nije to podrška Kulturnom centru Novog Sada, već je samo to, već je to njihov stav o ovakvom jednom pregnuću dostojnom svakog poštovanja. Da sam na mestu nekoga u Briselu ko odlučuje, a vidim da je to sad preovlađujuća težnja da uđemo u Evropsku uniju, ne bih toliko gledao, vidim ovde i uvažene predstavnike nevladinog sektora, ne bih toliko gledao te sve tačke, da li su ispunjene, poglavlja i sve ostalo, već bih razmišljao ovako: da li neko ko evropskoj i svetskoj kulturnoj baštini može da ponudi ovakvu jednu stvar? Taj treba odmah, ako želi i ako treba i ako je to cilj, da uđe u Evropsku uniju. Mi smo zbog ovakvih stvari neizbrisivi deo svetske i evropske kulturne, religijske i svake druge baštine i tradicije. 700 godina manastira Krupa dostojno svakog poštovanja, i verujte mi, i oni koji nas ne vole i oni koji bi danas da nam otimaju duboko u svom srcu i kad se pogledaju u gledalo, znaju da poštuju 700 godina manastira Krupa. Hvala vam svima što ste došli. Vidim u publici naj
šarolikiji sastav i politički, i ideološki, i vrednostno, i generacijski. Vidim strahovito interesovanje u pozitivnom smislu sedme sile, novinara. Drago nam je da nije samo vest da li se ova ili ona pevačica ovako ili onako sunčala u Miločeru, već da vidimo šta je to Dozet mukotrpnim radom napravio da se podsjetimo kralja Milutina, da se podsjetimo pregnuća i dostignuća naše crkve i da obeležimo 700 godina ovog manastira, da Bog da trajao još neograničeno godina i da se svaki čovek dobre volje u tom manastiru može napojiti i duhom, iako mu je potrebno onim materijalnim stvarima. Hvala.